эту руку. Видишь? Видишь. Не заебанься. Мало плюс бил, мец и бомбы. Слово после, что бил, что бил гвардейской, знаешь, тайка бомба пукне. У 3 сата не было ничего. Не было пламена. Значит, 3:15 я позив дошел. То бил пламен 10 пута веќе. Ова човек се дошел куќа, ме ту кажу 3 сата не ништа било. 3:15 je to počelo gore, ali vjerovato polo zapaljeno. A kad smo mi došli, to guma bio, je ovdje bio, nismo mogo blizu pristupiti, jer je bio plamen. Sad ovo što je polo okolo, ali ovo je bilo čak i eksploziva tu, pucalo je. Opa, baš je ono bilo pravo gorlo, dim veliki više, onda je bilo 500 do 1000 guma, taj gorlo. A polo, to je se vidilo dim, ja mislim, koliko je god ova naša državica Herceg Bosna da je se dim vidio. To je bilo čudo, ali sad je malo stalo, ali je rudno, ovo je stvarno ekološka katastrofa. Može li zahvatiti još više? Ovo? Ne, neće, ne, ovo se ne može proširiti, ovo se mi polven okolo neće, jer tu okolo je sanirano, samo ta rupa, to bi trebalo nasu u zemlju, u nešto, u tom smislu, u tom. To sad ovdje gori. Sada, zemlje je usutio, tako nešto na to. Ali ovo sad mila majka, odnosno, kako je to bilo. Ali ovo, nebo gore snimite, ovako gore, gore je zanimljivo. Nije zanimljivo, ali ružno. Ovo se palja po kućama, po temperatura. Uvijek ja gledam, drva nima, veselo.